dva puna dana i jednu noć pada sneg u Valjevu i okolini. Velike probleme naravno donosi svima, osim što je ovako lepi beo, ali pre svega putnicima koji idu ka prigradskim naseljima i to u brdsko-planinskom predelu. Zbog toga jutros Lasta nije obavila 13 polazaka sa 7 linija i već sam kazao, dakle, u brdskom predelu, a ono što je, dakle, najekstremniji slučaj jeste da je već 2 dana u Taoru, u Donjem Taoru potpuno sneg zaveo sve puteve i autobus je ostao na Povlenskoj kosi i dalje se ne pomera odatle. Ali najbolje da čujemo kakva je situacija sa saobraćajem, koliko ima skraćenih linija i kako se sve to odvija ovde u Lasti od šefa dispečerske službe. Što se tiče putničkog saobraćaja u odnosu na prethodni dan, moram da kažem da ima dosta više problema, pogotovo u prigradskom saobraćaju na linijama koje gravitiraju ka brdsko-planinskim predelima. Znači, dolazilo je čak i do neobavljanja pojedinih polazaka na tim linijama prema Miličnici, Krčmaru, Drenajiću, Donjim Leskovcima, Dračiću, Goloj Glavi i Bukovici, što je rezultiralo, znači, da se ukupno ne održi 13 polazaka na tim linijama, iz čistog razloga da bi se povećala bezbednost putnika, ali ipak je veliki rizik ići u takve krajeve u uslovima kada pada sneg, kada je otežano i čišćenje snega. Ukupno odvijanje saobraćaja je otežano, znači, u ovakvim uslovima. Jutros, znači, neodržane su linije za Miličnicu, pošto, kažem, sneg pada tokom cele noći i preduzeći za pute, normalno nisu ni oni ljudi u stanju da mogu sve to da odrade brzo i efikasno, da bismo mi mogli da održimo saobraćaj. Zatim, linija Valjevo-Krčmar sa polaskom u 6 sati i 30 minuta, takođe i popodne, u slučaju da nastavi sneg da pada, neće se održavati, to je gotovo sigurno. Zatim, pravac prema Dračiću i Mratišiću, zatim pravac prema Goloj Glavi, ovo što sam malo čas pomenuo, i pravac prema Gornjoj Bukovici, znači, deca iz Gornje Bukovice koja se prevoze za školu, za srednju školu u Valjevo, danas neće imati prelaz. Što se tiče Gornjeg Taora, samo da, ovo je vrlo bitno da napomenem, u odnosu na prethodni dan, mi smo imali autobus koji je krenuo još prekuče za Gornji Taor i ostao je zavejan gore na Povlenskoj kosi, još uvek je gore. Znači, naše specijalno vozilo ne može da dođe do tog našeg autobusa da očisti sneg i pa da ga izvuče. Tako da, što se tiče neobavljenih polazaka, to je sad za sad, to su ti putni pravci koji su sporni. A od skraćenja linija, to su opet linije prigradskog tipa. Nabrao bih par ovde, znači, prema Goloj Glavi, polazak drugi koji je đački, koji je išao do Sušare, zatim Mratišić do Kamenitovca, Babina Luka do Međaka. I još je vrlo bitno ovde napomenuti da i linije koje i nisu skraćene, a prigradsko su tipa, je sporno to što krajnje odredište, odnosno okretnica za autobuse, nije očišćena od snega, pa je nezgodno vozilima kad i dođu tamo da okrenu autobus, da se vrate nazad. Znači, to smo imali par primedbi jutros od strane voznog osoblja na tim linijama. Za razliku od autobuskog saobraćaja, gde zaista ima izvesnih problema, evo, čuli ste, ima i skraćenja linija, ima linija koje zapravo nisu ni uspostavljene od jutra zbog ovog nevremena. Na železničkoj stanici takvih problema nema. Od Aleksandra Markovića, šefa stanice u železničke stanice u Valjevu, saznali smo da su uobičajena kašnjenja, dakle po nekih 15 minuta, da je sve raščišćeno i, dakle, da se železnički saobraćaj odvija kao što se odvija i po nekom lepom vremenu. U elektrodistribuciji smo saznali da takođe nema problema sa napajanjem električnom energijom, pre svega sela. Jedino dalekovodni pravac od Mionice prema Divcima, Valjevskoj Loznici, Veselinovcu, tu ima, dakle, na tom pravcu ima problema, ali ekipe su na terenu i, kako su nam rekli u elektrodistribuciji, taj problem će biti rešen vrlo brzo. A da čujemo kakva je situacija sa održavanjem puteva i imamo na vezi preduzeće za puteve Valjevo. Svi magistralni putevi koje mi održavamo su prohodni, prohodni su nam i regionalni, samo što na Debelom brdu 1 km, znači prevoj na samom Debelom brdu 1 km je neprohodan, ali nadamo se da će uskoro, 3 su nam vozila gore, da će uskoro biti i to pročišćeno. Kakva je situacija na Nemamo, Divčibarama? Divčibare su čiste, a na drugim putnim pravcima nemamo obaveštenje da je negde neprohodno. Dobar dan, Dragan Popović je ovde iz Valjevo puta, dežurnoj zimskoj službi. O Valjevo putu i aktivnostima Valjevo puta mogu da vam kažem da su naše službe na terenu u gradu Valjevu kreće se veći broj vozila na čišćenju snega,
i posipanju soli u kasnije satima kad počne da ledi. A što se tiče održavanja na putnim pravcima seoskih puteva, također smo uputili tešku mehanizaciju, utovarivače i gredre da čiste po nalogu opštine, odnosno programu zimske službe. Koliko god sneg da pada i koliko god donese nevolja, pre svega komunalnim službama, pa potom službama koje se bave prevozom putnika, toliko donosi radosti deci. Raspust je odavno prošao, ali verujem da naši najmlađi sugrađani koriste svaki minut kada ne uče ili kada nisu u školi da se provedu na ovom belom pokrivaču. A vama, poštovani gledaoci, koji niste raspoloženi da izlazite napolje po ovakvom hladnom vremenu, predlažemo da ostanete uz nas, uz televiziju Valjevo. Mi ćemo vas svakako obaveštavati o svemu što je najbitnije za funkcionisanje grada i onog što je vama od životne važnosti.